Dobro, meni je to više zatucano sad. Nije zatucano. Pa, ma nije zatucano. Moka Slavnić, legenda. Šta god on srao vezano za reality. Ovo je njegov sin. Da. Razumeš? Njegova Sara se udaje, menja prezime. Ko će da ostane Slavnić? Nek živi Zvezdan 100 godina, nek živi i Moka 100 godina. Ne, to je nastavljanje loze, prirodno. I svaka normalna porodica gleda na to. Dobro, moj dada je imao dve čerke, pa brato sa čerke imamo. Ima nas, dada imao nas. Pa imao je vas muškarce. Vi nastavljate porodicu, prezime vaše. Pa nije moja Lazić. Lazić. Da. Kako ti se prezio otac? Tate Lazić. Pa produžavaš rozu Lazić. To je ovo što sam ja rekla, ovo i... Zorka, hoćeš proći?